vidim, brat moj. Nisam vere da će teba da sredi, joj. Ja rekao da pitam ovog dečka, ali ne mog brata. Gdje si, brat moj? Pa nema te, brat moj, što radiš, evo ti? Ništa, bio građan. Joj. Nisam te vidio 4-5 dana, nema tu kabe zale, jebote, svi pitaju fanov za tebe, gdje je Jaxi, gdje je ti? Bio radio u građevini. A? Aj baš rekao da pitam, rekao ovog dečka, rekao na ovaj most da skrećem i da pitam, rekao gdje je otpad od Samira. Da. Da, baš sam htio... Ne, vidim je to. Baš rekao da pitam ovog dečka, ali ne, kad sam vidio tebe, joj, brat moj. Rekao, moj brat je... Dobar, ti šta radiš? Pa evo nosim se kola u bloku. Ne, za Abdulja, joj, brat moj. Dobro, budi tamo, evo, dolazim za jedno 10-15 minuta. Šta ima novo? Ništa se postara, pije se u kafe zale, pijemo svaki dan, nego tebe nemate 4-5 dana. Normalno, tiše kod meni sve. Ajde se vratim za jedno 10-15 minuta, brat moj. Vraćam se. Ajde, čekam te tamo. Važe, vraćam se za 10-15 minuta, ja ću očasem pivo. Da. Kod Samira, gdje Samir samo reci mi, na ulici ili... Odmah preko puta meni. Da. Desno ili levo? Desno. Desno, ba? Dobro, idi tamo, naruči pivo, ja kad dolazim. Hajde. Ja kad dolazim, ja uzmi na moj račun. Odavdi da, pivo. Čekaj me kafe zala, evo dolazim. Ajde, čekaj me tamo, dolazim.